mlada, talentovana, uspešna, lepa. Ona ima sve, ali dugo pored sebe nije imala pravog partnera. Ipak stvari su se promenile i ruža rupica do blista, jer pored sebe ima napokon pravog i dobrog muškarca. Pa se sećaš kad smo radile intervju skoro, gde smo bile u Kraljevu, kad si me to isto pitali, kad sam rekla da bih voljela da nađem nekoga ko može da razume moj posao, da razume mene, da ne tražim, ali da bih naravno voljela da se desi. I tako se desilo. Nisam tražila, niti sam planirala, niti mi je to palo na pamet. Mislim, u tom momentu, mi smo se u tom momentu inače već znali, znači to je bio moj bend, ali meni nije palo na pamet, da će to nešto da se desi. I jesam, srećena sam, jako sam srećena. Kaže da je Stevan potpuno razume, a malo ko može da prati tempo naše ruže. Pa evo ti, na primjer, evo danas mi smo bili u šminkirici jedno dva sata. Ja sam samo rekla, ljubavi, ja nemam domet, pišem ti čim završim. I onda kad sam ga pozvala tu na snimanje, sam ga čujem na par minuta, onda mi je bilo kao, desio kako si lepa, vamo tamo iskidaj tu, jesi probala s bendom kako zvučiš. Tako da, to je to, znaš, a opet i on kad radi, znaš, ja nisam tip koji će sad, oni kad rade svirke bez mene, ja nisam tip koji će sad, oni dođu u kuću 4 ujutro, sad njega ispitujem, a ne ti nisi bio s ovom, bio si s ovom, nisi pevao. Mislim, znam da je čovjek pevao, šta ima da ga ispitujem i znam da, ako ja već zaspala kad on dođe kući, znam i šta radi i gde je bio. Tako da, to ti je to. Pošto su oboje pevači, logično bi bilo i da naprave zajedničku pesmu, zar ne? E pa ja sam u svojoj emisiji dala ekskluzivu, mada još nije izašla, ali da, spremamo duet. Mislim, u studiju smo sad baš u nedelju, kao treba ja da uđem u studiju da otpevam svoj deo. Evo upravo mi je poslao tekst za drugu strofu i kao malo sam se raznežila, da ti kažem iskreno, ali bit će jedna vrlo onako, ne od mene niste navikli na to, bit će jedna vrlo emotivna pesma, ali srećno emotivna. Ne ove moje balade što sam ja pevala do sad gdje sam obično povređena i ostalo. Ne, bit će baš jedna jako emotivna pesma i naša, ja sad kad me neko pita kakav ti je projekat, ne mogu da kažem kad mi je ličan. I ne mogu da kažem sad neki prevelik komentar oko toga jer mi je baš ličan projekat, tako da jedva čekam da to čujete, a posle toga ide moja samostalna pesma i na tome radimo. Ovo je prva veza koju je javno Ruža priznala, a mediji često pišu o njoj i njenom ljubavnom životu. E, to nisam, ja više ne stižem da ispratim, verujem je šta se dešava, jer mi smo toliko, pre neki dan sedimo Stevan i ja i smejemo se, izlazi vest, ja sam izbacila iz sprdnje kompletne, rekao, recite mom dečku da ostavi telefon. Izlaze po svim portalima naslov. Jao, nisu ni 2 meseca u vezi, a već problemi, evo što je pevač radi kad su sami, rekao, majko, ma više ne mogu ni da se šalim na svoj račun. Zanimalo nas je i kako je Ružina mama prihvatila Stevana. Jao i majko, pa mama je, već ja sam njoj na početku već rekla, jao, baš je simpatičan, sladak, i sad mama je tu već bila kao dobro. I sad mama, ko svaka mama, razumeš, to je uvek da se propita da li je to sve u redu, da li je ovako, da li je onako, ali mami se sviđa, što sam ispratila, mami se sviđa. Ako mama vidi šestice na zubima, to je to, znači to je taj osnov. Pa mislim da se vide šestice, nadam se da nemam karmin. A za kraj, ona nam je otvorila dušu, našalila se na svoj račun i ovo nam priznala. Taj, nas smo 2 najdosadnije osobe na svijetu, znači, nas pošto on pored muzike ima i firmu kojom se bavi, mi smo toliko preko nedelje umorni i on i ja, da nas dvoje kad se vidimo, to je prilike, mi smo zatvorimo se u stan, po ceo dan jedemo, gledamo filmove, ležimo i spavamo. I tu se priča završava. I onda mene kad pitaju tako, pa kakva ti je u vezi? Ja sam svojim vezom pre spavala. Tako da sam ja našla savršenog dečka za sebe, da samo spavamo, jedemo, znači menadžer kada me zadavi jer kao jedete, ali eto, to ti je to.